Mi, verovatno znate to, već duže vremena sarađujemo uspešno sa Helpom i mnogi ljudi koji su bili nezaposleni ili imali neko zanimanje koje se teže ostvaruje na tržištu rada su došli do posla i unapredili svoje poslovanje i veliko mi je zadovoljstvo što nastavljamo uspešnu saradnju sa Helpom. Sa Nacionalnom službom za zapošljavanje takođe imamo dugogodišnju saradnju i u našim planovima i programima stalno imamo neka sredstva koja zajedno sa Nacionalnom službom raspoređujemo. To su nekad bili javni radovi, stručne obuke, program volontiranja, stručnog usavršavanja, program stažiranja. Ove godine smo takođe napravili program i iz našeg budžeta ćemo imati deo novca koji ćemo plasirati nezaposlenim licima da steknu nova zvanja ili da volontiraju, da stažiraju preko Nacionalne službe za zapošljavanje. A meni je takođe drago što i Help prepoznaje tu problematiku i što ljudi koji žele da aktivnije traže posao, da ne čekaju u kući da ih neko pozove i da kaže našli smo vam posao, nego se trude da ako treba i prekvalifikuju se, steknu dodatno znanja, da takve osobe imaju priliku da do tih novih znanja dođu. Verujem da je Nacionalna služba, imajući najbolji pregled šta se na tržištu rada u Pirotu događa i koje su to zanimanja najpotrebnija, dala savete šta od tih dodatnih obuka da se organizuje i ja se zaista nadam da ćete vi posle završetka ovih stručnih obuka vrlo brzo doći do posla. Mi imamo zajedno sa Nacionalnom službom i pregled otprilike za poznate investitore, za poznate poslodavce, za one koje nude posao, a na tržištu rada ih nekad nema, iako naravno broj osoba na tržištu rada u Pirotu nije malo. Naravno, naše nastojanje da se smanji broj nezaposlenih na evidenciji tržišta rada će se nastaviti kroz 2015. godinu i u saradnji sa Nacionalnom službom, i u saradnji sa Helpom, i u saradnji sa drugim institucijama i nadam se da će što više ljudi dobiti posao, jer mladi ljudi kao što ste vi potrebni su ovom gradu, posao je jedan od preduslova da ostanete u ovom gradu, da formirate porodice, da vam deca idu u vrtiće, škole, a to, evo, u maloj sali je sastanak direktora škola. Sledeće godine ćemo imati više dece, 50 dece više u prvi razred srednje škole i odmah je situacija tamo relaksiranija. To je dva odeljenja. Ali tamo sledeće godine, 2016. godine, ćemo imati 60 učenika manje. A to će biti dva ili tri odeljenja manje. Pa će tamo među direktorima biti žestoka borba u kojoj školi da se ne ukine odeljenje. Ako mi zapošljavamo mlade ljude, kao što vidimo ovde na spisku je 39 osoba ženskog pola, žena je dozvoljena za zapošljenje, ostanu u porodice i rađaju decu u Pirotu i porodice će biti srećnije i škole i vrtići, naravno mi iz lokalne samouprave. Malo sam možda produžio priču, ali želim vam da uspešno završite ovu obuku i da svi nađete svoj posao. Hvala.